Za svaku utakmicu košarkaša Pirota do kraja prvenstva Košarkaške lige Srbije možemo da prilepimo odrednicu biti ili ne biti. KK Pirot će sutra ugostiti Dunav iz Starih Banovaca sa željom da se revanšira za poraz u prvom delu prvenstva od 14 poena razlike. Da, u petak nam dolazi Dunav. U suštini nama je sad svaka utakmica biti ili ne biti. Borimo se za opstanak i naročito kući u stvari. Treba da pokušamo da ih dobijemo. Dobro smo se spremali, uspeli smo da se regenerišemo posle teške nedelje gde smo imali tri gostovanja i to je to, nema šta, moramo ići na pobedu. Naravno svaka utakmica, naročito kući. Pobeda imperativ jer nam goste dolazi direktni konkurent u borbi za opstanak. Sad je, tako reći, pola lige direktni konkurenti. Nema šta, ja stalno to potenciram. Mi treba da gledamo samo sebe. Jer ja i dalje mislim da se mi dosta pitamo i da od nas zavisi. Dunav je jedna dobra iskusna ekipa, uvek znaju na terenu šta hoće i to dosta dobro izgleda. Ovu poslednju utakmicu igrali malo slabije, što znači da će doći silno motivisani sutra protiv nas ovde da probaju da i oni u borbi za opstanak da uzmu neke bodove na gostujućem terenu. Mi to ne smemo da dozvolimo, ja svojim igračima stalno pričam, za nas nema prošla utakmica, nego samo ta sutrašnja ili ti taj trening današnji i tako radimo, tako se ponašamo, znamo važnost utakmice, tako da ja od svojih momaka samo tražim da sutra izađu i stvarno daju neki svoj maksimum u ovom trenutku. U tim se posle pauze vraća Pantić. Australijanac Joyce će debitovati na domaćem terenu, a meč će propustiti mladi Stefanović. Pantić se oporavio, trenira, a Stefanović je nažalost doživio povredu na utakmici protiv Vojvodine. U pitanju je distorzija skočnog zgloba, to su neke normalne povrede u košarci, tako da Vlada sutra neće biti u sastavu. Ovi ostali su za sad svi spremni i željni dokazivanja i uspeha sutra. Kako su to pa Joyce? Pa za sad to dobro ide. Za sad to dobro ide. On je pred prošlu utakmicu čovjek odradio samo tri treninga. Nismo nešto puno ni očekivali. Više smo hteli malo da ga uklopimo, da ga probamo, da mi vidimo šta može, šta ne može. Tako da ove nedelje cele otrenirao sa ekipom i on isto spreman i u nekom razgovoru sa njim. Jedva čeka da istrči na teren. Susret košarkaški klub Pirot Dunav igra se sutra od 18 sati u hali K, bez prisustva publike, uz direktan prenos na televiziji Pirot.